Čovjek treba uvijek da veruje da će svaka sljedeća godina biti bolja. Zato i jedan i drugi Božić postoje, zato i nova godina postoji. I ja uvijek verujem da je svaka sljedeća godina bolja. Pa najviše me plaše možda ratovi, te klimatske promjene i problem koji smo imali vezano za koronu i to je to. Ne znam, danas da će ove cene da stanu, da ne idu još više i više, da nema toliko inflacije. Čaša kuvenog vina, nama je to doživljaj. Male stvari nas, mene lično, zadovoljavaju. Tako je. Pa u našim godinama male stvari nam čine. Pa da. Šta god da obeležava staru godinu, u novu po pravilu ulazimo kao optimisti. Ali ne bez zadrške. Sa nama idu i svi strahovi nakupljeni u prethodnoj, kao i želje i nade vezane za sljedeću godinu. Šta sabiramo, šta hoćemo da zaboravimo, a šta nećemo ili ne smemo? Čemu se nadamo i šta očekujemo od 24. razgovaram sa kolegama koji su trenutno u drugačijoj ulozi u odnosu na onu koju ste navikli na Insider televiziji. Tandem Marka Žvaka ili Dušan Čavić. Dobrodošao. I Dušan Šaponja. Dobrodošao. I ti. Hvala vam što ste gosti Života u ringu. I ajde da vas najprije pitam u kakvom raspoloženju zapravo vas dvojica dočekujete 24. godinu. Evo, ko će prvi? Pa nekako mora u novu godinu veselo, a sad, da li je to realan optimizam ili lažni optimizam, ne mogu da razmišljam o tome trenutno. Ja optimistično, uz rusku salatu, pod broj 1, nema nove godine bez ruske salate, tako da nemam brige, nema, ono, mora na mišiće, ja furam, guram, mi idemo još jedna nova godina. Nova godina slavlje. Da, a kad podlačiš crtu, vezano za 23. šta ostane negdje? Kakav je to račun? Pa ja nekako gledam da posmatram život sa neke bolje strane, ali nije ova, neću pamtiti 23. pogotovo po događajima iz maja meseca, ali mora glava gore, mislim, evo i ovaj čovjek što je pričao, klimatske promjene, te najtoplija godina u istoriji, te ovo, te ono, mislim, ima masa stvari koje se dešavaju, koje ti govore nije dobro, ali, mislim, osmeh na lice, ja ne znam kako drugačije, može da se gura. Imali smo, bila ovo godina u kojoj smo još jednom imali vanredne izbore i mi smo se zapravo već privikli na vanredne izbore. Živimo ali u vanrednom stanju. Problem u stvari kad je redovno stanje, tako imam neki osjećaj. Jeste ovo stvarno, obeležile su grozne stvari godinu, ne samo kod nas, nego i ratovi van naših granica, ali eto, možda nešto najlepše po čemu ću pamtiti jeste novi album Prototipa, jednog benda koji mnogo volim, i Sivice sanjanja, i eto, ajde malo muzike i predlažem da se to čuje i u novoj godini. Dakle, male stvari nas čine srećnjima. E sad, pomenuli ste obojice što svakako niti možemo, niti treba, niti hoćemo da zaboravimo. I ono što je nekako obeležilo ne samo 23. nego bih rekla obeležilo sve nas za duži jedan period, to su dva masovna ubistva. Evo sad s ove distance kad pričamo o tim majskim tragedijama, šta je trebalo drugačije, šta je trebalo bolje da se napravi od maja do sad, znači od trenutka kad su se tragedije desile? Pa nekako vreme u kome živimo, sve nekako pokrivanje, rezultati i šta ti ja znam, nije toliko loše koliko nam je u stvari dobro objašnjavanje građanima da stvarnost nije takva kakva jeste. Tako da moj doživljaj je da je, nažalost, su i te tragedije nakon njih samih
na neki način slično tretirane, da se to pokrije. A ne da se bavimo i razmišljamo kao društvo zašto i kako, ne samo da je došlo do tako nečega u našoj zemlji, nego šta bi trebalo kao društvo da uradimo, da pripomognemo tome da se malo denfuje to. Prosto je i jezik u javnom prostoru je pun mržnje, kvalifikacije, šta ti ja znam. Tako da ne vidim, pogotovo ovi izbori sada što su bili, ne vidim da se tu nešto menja ili da pokušavamo jedni i druge da navikavamo da sve može, ali da ne mora na taj način. Tako da mi izostala reakcija društva, to jest administracije, sistema, neka ozbiljnija, da nekako jedne druge sačuvamo od nas samih. Šapanje. Pa meni je, mislim, nisam stručan da ne znam šta kažem na tu temu, ali mislim, meni je upravo to falilo da nekako stručni ljudi preuzmu vođenje, ne znam, da se uključe stručni ljudi u reakciju nakon svega što se desilo i da nekako budemo svi kao društvo na strani struke da poslušamo, ne znam, eto, neke pametne savete, neke ideje možda iz drugih zemalja kako su one rešavale takve stvari. To mi je falilo. Jedino što mi je delovalo, mislim, ne jedino, ali delovalo mi je smisleno to, bio je ovaj poziv da ljudi koji imaju naoružanje, kod, ne znam, da ga donesu, da se smanji broj makar oružja. Eto. Mm-hmm. Ali mislim da je falilo nekako da stručna javnost, ljudi koji su kompetentni, preuzmu ulogu da se takva situacija nekako reši i ne ponovi i ublaži. A čini se nekako i da nam te struke fali u svim drugim oblastima. Zašto je to tako? I gde tebi najviše fali, ako sad ostavimo po strani ovo što je Šapanja rekao, što je najtragičiji deo 23. godine, ali gde ti struka fali? Pa svuda nam. Ja sam nedavno video neki podatak koliko mladih studenata izlazi sa istorije, geografije, biologije, matematike, ne znam, nijem, to su budući prosvetni, eventualno radnici, to je na prste ruke da ih završava ove godine, na primjer. Možda na istoriji ima više. Ali eto, pitam se šta će se dešavati s tim obrazovnim sistemom kod Čaponje u školi, gde idu njegova deca, nema, kad se razboli, ne mogu da nađu matematiku ili koji već predmet. Tako da, a i to viđamo. Česta pojava je da nekompetentni ljudi sede na odgovornim pozicijama. Čovek koji vodio pečenjaru je vodio elektroprivredu Srbije. Mislim, možda on ima neke menadžerske sposobnosti, ali gde će nam duša? Mislim, što je Dušan rekao, samo da kompetentni, da se stručni ljudi bave načinom na koji će se opslužiti porodice koje su prošle kroz te strahovite gubitke i na koji način ćemo se mi kao društvo zaštititi. I kad bi tako u svakom segmentu funkcionisanja našeg sistema bilo tako, mislim da bi bili neka država kao Finska, gde njima je tamo modus da, što se tiče obrazovanja, da deca budu srećna. Mm-hmm. To je poenta obrazovanja. I oni su u onoj PISA listi negde pri vrhu, ne znam da su ih ove godine pretekle Irska i Island, ali tu su među prva tri. Tako da nema promišljanja, nema strategije, nema šta ćemo mi, kako ćemo. Ista ta Finska ima u svom parlamentu komitet za budućnost. Tako se zove. To ima već 20 godina. Oni imaju komitet za budućnost, razmišljaju o tome šta će se dešavati, kako će oni kod društva da reaguju na to. Tako neke stvari bih voleo da malo strateški promišljamo, razmišljamo i potrudimo se da nam bude bolje nego bolje društvo nego što jeste. Da ne vodi čovjek koji vodi pečenjaru elektroprivredu Srbije. Nije u redu, ipak. Da. Imaš ti neki primjer koji te posebno... Možda to, eto, kako se već pominje, šta bi želeo, možda da ti manje podobni, a stručni preuzmu inicijativu. Ali mislim da je kod nas to... Deluje mi da je zakucano, da je ono podobnost pod broj jedan, a onda stručnost. I dok god je tako, a čini mi se da je u velikom, u nekako u svim sferama društva da je to dominantno, podobnost, a ne stručnost.
I kako bi onda rekao, kakva je ovo bila godina? Da te sad neko zaustavio na ulici i pitao. Kakva je ova bila godina? Pa, klasična godina u Srbiji. Ja sad ćemo čuti i naše sugrađane koje smo pitali kakva je ovo bila godina, a u odnosu na prethodne. Evo šta kažu. Čovjek treba uvijek da veruje da će svaka sledeća godina biti bolja. Zato i jedan i drugi Božić postoje, zato i nova godina postoji. I ja uvijek verujem da je svaka sledeća godina bolja. Pa gora. Pa inače, kako su počele COVID, pa posle toga sve što se izdešavalo, tako da pogotovo u ova godina, šta smo doživjeli sve. Tako da, nadam se, valjda će u jednom biti bolje. Bolja je zato što je bila jednu godinu dalje od one godine sa koronom po meni, ali generalno daleko i od dobrog. Bila je nestabilna, uzbudljiva, hvala Bogu zdrava, to je najbitnije. Da, recikliraj! I ajde, reći ćemo, onako malo uz dozu strepnje svetskih dešavanja, globalnih situacija, ratova, u duhu toga malo je bilo strepnje. Ali optimistični smo i idemo napred, pa nek smo živi i zdravi samo. To je katastrofa. Sve gori gore. Ali bukvalno. Pa mislim da je nastavilo se da svaka godina bude propraćena inflacijom, bude gore od ove prethodne. I šta sad kažete vas dvojica koji ste inače stručnjaci da za razgovor sa ljudima? Moram da dodam, bila je mučna, mislim, mučno klasična. I inflatorna, što je isto nekako ispratilo, makar s ove ekonomske strane. Ne pamtim, možda u ono vreme tek hiperinflacije, da su toliko cene podivljale. Naravno, daleko manje nego tada, ali mislim da smo između imali postepeni rast cena, da je prethodna godina što se toga tiče bila nekako izrazito inflatorna. Pa ja ću možda pamtiti po ovim nekim, mi smo imali zajednička putovanja neka. Bili smo u Africi tokom zime i bili smo u Bosni, ali u ljutoj Bosni u prirodi, prelepo i vodopadi tokom leta. I eto nekako, mislim, ta putovanja, ne može ni jedan film, ni jedna knjiga, ni jedna emisija da ti dočara taj doživljaj koji ti sam osjetiš kad odeš negde, otputuješ. A Afrika je potpuno druga civilizacija, tako da nam je tamo bilo čarobno. Tamo ljudi nose priveske sa konturama svog kontinenta, što mi, Evropljani, svi smo u Evropi, nemamo tu pripadnost kao ja sam Evropljanin. Tako da je tamo je čarobno. Mislim, i drugačije. I tamo kad odeš, u stvari shvatiš da je nivo korupcije ovde u odnosu na nivo tamo nikakav. Mislim, na šta liči... Da, to sam htela da pitam. Stižete li ono da gledate sve, da uporedite i te neke životne stvari? Pa da. Da, u Africi. Tamo, na primjer, u Africi mi smo bili na ostrvu u Tanzaniji i sad da ideš... Razmišljali smo da li da uzmemo renta kar, da idemo iz tog mesta da smo bili u neko drugo mesto. I onda su neki mladi koji su to uradili rekli, 9 puta su nas zaustavili. I tu kad te zaustavi, policija nema ona dokumenta i to, nego odmah ti traži pare. Pa kako traži? Pa kao, daj mi za kafu. Kao, zaustavite i kaže, daj mi za kafu. I oni mu daju, davali su im, daješ mu nešto po 200 dinara, kao na primjer u našim. Neka tako lovala, kao 9 puta i kao... Tako da, eto, taj nivo, znači, nema ništa, nego daj. Onako i to je sad i neki problem civilizacijski, jer mi smo beli, a oni su crni, godinama, stotinama godina smo porobljavali njih tamo i sad je nekako kao otprilike došlo vreme za naplatu, pa nas malo gledaju i kao bankomate. I onda kad onako kreneš da razmišljaš o tom poretku na planeti generalno, svega ima, ono, ali vrti se, baš se vrti. I onda kad dođeš u Srbiju, pomisliš li, još i dobro ili ne? Pa, teško je. Pomisliš na momente, ali opet tu živiš i kao želiš da ti bude bolje. A opet, s druge strane, da bi ti bilo bolje, valjda mora prvo da ti bude dobro. Da. Tako da ne znam, mislim. E sad, zašto nama nije dobro? Jel vi nekad razmišljate o tome?
Pa ja mislim da je to, mislim, pomenuo sam malo pre tu stručnost, ali mislim da to taj uspeh i znanje da nekako podcenjujemo to sve kao društvo i da je tu u stvari verovatno problem što znanje nema, ne dolazi do izražaja i samim tim kada znanje ne dolazi do izražaja, mislim da i to društvo ili stagnira ili propada ili ne znam, biva eksploatisano više nego što bi bilo eksploatisano da se to znanje više ceni i da ljudi koji znaju da rade i kako treba da se radi, da su oni jednostavno pušteni da rade to i da sprovode ovde, a ne da odlaze trbuhom za kruhom. Mislim, eto, to je. Mislim da je to ključ. I obrazovanje, ja mislim isto. Nedostatak potenciranja na obrazovanju i da budemo nacija koja će, gde će se ceniti to obrazovanje. Ne ulaže se dovoljno, čini. A imate li taj utisak da se ljudi povlače zapravo? Što je teže? Da kao da ima više nekog straha, povlačenja, kao okej, mimo iđima. Pa ja imam utisak da nekako kreiramo svi neki mikrosvet u kome nam je malo udobnije i na taj način kao da li je to neki odbrambeni mehanizam od svega, ali to nije rešenje, mislim. Imam, to mi je neki utisak. Meni se čini da na nekom opštem nivou da je malo, da ima dosta straha i pogotovo u manjim sredinama i onako ljudi su malo razmišljaju šta će, kako će. Zbog čega je to, ne znam, ali jedan od razloga je, na primjer, televizija, naša televizija Insider, jedna od to je jedina u zemlji gde vi imate ljude s obe strane. Nama drugarica živi sad u Austriji, inače muž Nemac pa je živio u Nemačkoj. Kaže, tamo imaš non stop, ne u predizbornoj kampanji, nego non stop imaš emisije, dalo o nauci, obrazovanju, politici, ovom onom, gdje imaš goste sa svih strana spektra političkog i levo i desno i oni svi iznose svoje stavove. Sukobljavaju se mišljenja zapravo. Tako i ti imaš priliku da čuješ svaku od tih opcija, pa da kažeš, aha, dobro, meni je najbliža ta opcija ili ova. Znači, nisu stanovnici uskraćeni ili nije definisano da ti možeš da čuješ samo ovu opciju, odnosno ili najviše ovu opciju, a pomalo, nego imaš paletu, pa ti izvoli, biraj, onako, čiji stavovi ti se dopadaju u vezi, ne znam. Da, a šta da mi imamo to? Šta mislite, kako bi se to reflektovalo? Pa, mislim, nemamo, ali ajde zamislimo, osim hvala ti za ovu podršku Insajderu i uopšte. Retki su koji žele i da primete da šta pokušavamo da radimo i da pokušavamo zapravo da damo gledaocu šansu da on proceni šta je to od onoga što se nudi. Pa meni prvo na što pomislim jeste da bi društvo išlo napred. Mislim, kad je debata prisutna, kada ljudi čuju, mislim, prosto mi kroz razgovor možemo da unapredimo naše stavove ili da utičemo na nekog drugog da promeni mišljenje. Možda može naravno da promeni i na gore, ali mislim da je to suština, a ne da se kreira neka subjektivna stvarnost, a jer naravno mi svi formiramo mišljenje na osnovu onoga, na osnovu informacija koje dobijamo, a onaj ko plasira te informacije, odnosno kontroliše ih na taj način, utiče na to da mi, kako mišljenje mi formiramo, naravno, sem onog što vidimo kad izađemo iz svojih zgrada. Ali suština je u tom nekom objektivnijem pristupu stvarnosti, verovatno. Kad imaš više nekih izvora, tebi je stvarnost objektivnija. Nije zatvorena samo za jedan pristup. A zašto neki, sad si rekao, kad izađemo iz svojih zgrada, zašto neki vide šta se dešava kad izađemo iz zgrada, kao ti, na primjer, a neki ne vide? Evo, ti si u 23. ćeš verovatno pamtiti i taj sudar koji ste imali, Aleksandar Šapić i ti. Ili nećeš možda pamtiti, ali... Pa evo, prvo bih rekao zašto neki ne vide. Ja da imam priliku da se svako večer pojavljam kod vas na televiziji ili na kojoj god televiziji i da pričam svako večer da je Dušan Šaponja lopov i lopovčina, njega će neko kad ga bude sreo 11. dana, gde si lopove? Mislim, više puta ponovljen iznošenje neke činjenice, da ne kažem, mislim, konkretno i jeste laži, prihvata se kao istina, on je lopov. Tako da, eto, to je problem, a šta meni tu... Pa ja nekako, ne znam, ne trpim tu nepravdu, očekujem...
da nosioci javnih funkcija u našem društvu budu odgovorni na prvom mestu prema tim funkcijama koje obavljaju i prema nama građanima. Onako, jer oni su naša administracija, mi ih plaćamo, mi sve plaćamo, puteve, ne znam, kad sednemo na kafu pa ima PDV na računu, to sve punimo od toga do poreza na plate. Mi finansiramo ovo društvo i mi smo gazde, a oni rade za nas. Mislim, oni su izabrani, mi smo ih izabrali, bez obzira da li smo za njih glasali ili nisu, oni su tu da predstavljaju i vode, sprovode tu politiku koju je izglasana. S tim što tako nije u praksi, ovde se glasa, da li glasaš za Vučića ili glasaš za ovog ili za onog. Mislim, tužno je. Nije tužno, nego možda, eto, nismo još tako razvijeno. Ne živimo u toliko razvijenom sistemu. Ja nemam taj problem da tamo, pošto u kraju u kom živim na Novom Beogradu, se dešava mnogo stvari koje sprovodi administracija, ne poštujući zakone, članove zakona, propise. Nemam problem da ustanem i borim se protiv toga i nisam usamljen u tome. Ima nas dosta u tom aktivizmu našem, tako da, eto. A pitaš li se nekad što vas nema više? Pa ne. I da li onda razmišljaš da li neko kalkuliše ili prosto ima strah ili ga jednostavno ne zanima? Pa, znaš kako, mi smo baš, imali smo tokom marta meseca, je pokušano da, Aleksandar Šapić je pokušao da buši nasip taj. Mi smo pored Save, pa postoji nasip i to je skroz bez ikakvog papira rađeno, koje kad bi ti i ja izašli ovde krenuli da dignemo kuću ispred ovog vašeg studija i mi sad radimo, ti i ja rešili. Tako je krenuo grad, bez papira. I u jednom trenutku na jedan protest je izašlo 1200 građana na tu i savskih blokova. I onda ljudi kažu to je malo, to je malo. A onda smo procenjivali, pošto je bio popis 2022. i upoređivali s ukupnim brojem stanovnika u tim samskim blokovima oko Delta City-a, ti novi blokovi, šta ti ja znam, 60. blokovi. I taj 1200 cifra je ekvivalent kao da je u Beogradu izašlo 40.000 ljudi na protest, što je mnogo. Što je mnogo, da. Tako da, toliko je koliko je, ja razumem da ljudi imaju svoje obaveze, poslove, šta ti ja znam. I ne mogu da razmišljam što ljudi ne izlaze. Mislim, živimo jako brzo, brže nego što se živelo pre 20 godina. Nikad nemaš vremena, ni za šta, kamoli sad ti da se boriš, da ispravljaš neke krive drine. Ali ima nas i mi radimo tamo, oremo. E sad, znači, protiv straha može da se bori na različite načine, a vas smo zamolili da nam navedete jedan pozitivan događaj iz 2023. godine, pa da vas čujemo. Čašu kuvenog vina, nama je to doživljaj. Male stvari nas, mene lično, zadovoljavaju. Tako je. Pa u našim godinama male stvari nam čine. Pa da. Mislim, ne želim da se predam i da padnem u neku monotoniju. To ne želim. Želim da pešačim, da šetam, da idem, da uživam, slušam muziku i da se borimo. Glavu gore, pa ćemo vidjeti dokle je. Kad bi mogla, sve bi iz temelja promenila. Sve, sve. Sportski događaj i to uspeh naše reprezentacije u košarci. Pa jedino je to neka tačkica, da kažem, po meni. Nisam previše u sportu, ali naravno da mi je drago kad naši sportisti pobede i sve to, ali to mi je ono mala nijansica koja treba, pukotinica što bi rekli tek. Pa jedino kad sam otišla iz zemlje. Iskreno. Najbolje osjećaj. Za mene najpozitivniji utisak kao Valjevca je skulptura Ljube Popovića u Modernoj galeriji u Valjevu. Jedna snajna vajarka, sjajni autor Ljuba Popović i Valjevo je se odužilo Ljubi sa jednom. Za mene je to najveća radost u 2023. Stvarno ne znam. Nemam pojma. Ništa specijalno. Kao i 22. Ništa specijalno. Meni je sve pozitivno. Sve. Nemamo pozitivno. Nemojte ovo da me pitate. Nemojte pozitivno, da ne mračimo. Evo, čuli smo sugrađane. Je li tužno što većina nema baš ni jedan pozitivan događaj
da izvuče iz 23. Pa jeste tužno. Jeste stvarno. Mislim, pa makar i album kao što pa si izvukao. Pa makar i album. Jeste tužno, ali očigledno da nama ostaju prvo ti negativni utisci, ako su bili veliki, a godina je realno bila puna nekih negativnih stvari, tako da je to napravilo neki veći pečat u mozgovima sugrađana. Da, pa ja ne znam, ima divnih stvari, divnih, ne znam, pojava u našem društvu. Meni je, recimo, super i mi često nekako trudimo se da poguramo. Postoji nešto što se zove solidarna kuhinja. To su mladi ljudi, po 20, kusur, 30 godina tu negde između. Oni kuvaju za beskućnike beogradske i dele im obroke. Mislim, ta solidarnost i razmišljanje o ugroženima s kojima nemaš nikakvu vezu, to mi je fenomenalno. Pogotovo ovo što si rekao u današnje vreme kada svi toliko brzo živimo i kada zapravo nemamo vremena da se osvrnemo. Tako je. I to je neko posveti ljudima kojima treba pomoć, tako iz hobija, realno, stvarno velika stvar. I mi volimo da odemo na buvlju pijacu i prodamo stvari, snimimo to kao Marka Žvaku i onda prihod od tih prodatih polovnih stvari prosledimo solidarnoj kuhinji, a onda nam posle toga ljudi pišu sa idejom da daju još svojih polovnih stvari da ih mi prodajemo na pijaci da bi i oni pomogli na neki način i učestvovali u tome, što je super stvar. I to je neka stvar koja je totalno ispod radara. To jesu ljudi s margine i to se eto dešava. Oni su se samo organizovali tokom korone i to traje sada i funkcioniše. Ali zapravo tako i vi sami sebe, vas dvojica, punite tom pozitivnom energijom, jel? Ne samo što vi učestvujete, nego vam se onda javljaju dalje ljudi. Znači, vi imate neku sliku da smo mnogo humaniji nego što se onako čini na prvi pogled, da? Pa jesmo, da, jeste. Te neke stvari na mikronivoima se dešavaju, gde su ljudi spremni da stanu i da posvete deo vremena da bi pripomogli tome. Čemu god, to postoji. Samo nekako, eto, kad bi to više izbilo ne u prvi plan, nego kad bi ljudi više čuli, dešava se to i to i to i to, mislim, možda bi ih ponukalo da i oni malo više razmišljaju o drugim. Da, mislim da je tu super stvar, da ti osjetiš u stvari da si nekom nešto kako pomogao, da onda ti to malo povuče, jer nije samo u tome da kao nekom materijalnom, nego taj osjećaj da ti ne pomažeš nekome. Mislim da to treba da se osjeti. A ja mislim da to u društvu treba, ali ovde bilo 30 godina čekovi, kako da zavrnem državu na čekove, sve nešto kao ti, šta možeš da učariš, sve nekako nema, možda i do standarda, jer generalno ljudi žive teško, penzioneri, mislim, s penzijama, primanjima od po 20.000, 30.000 mesečno po članu. Mislim, kako oni, šta oni mogu da... Ali mislim da, eto, ta svest malo da se razmišlja o drugim ugroženima, da to može da bude jedan od puteva da postanemo bolji kao društvo, kao ljudi, kao nacija, sve zajedno. I da gledamo pozitivnije na sve. E sad, kakva će biti 24. ste razmišljali? Mi idemo na Tajland za 2 meseca. Pa vama je stvarno dobro da prikrenu Tajlanda. Da, da će taj putopis tamo da bude super i eto, to nam je trenutno blizu i radujemo se da snimimo neke super stvari tamo. Idemo u neka sela, izbjegavat ćemo ta turističke meke te neke. Nikad nismo bili tamo. I ta dijaspora tamo koja nas je zvala. Imamo mi i dijasporu i na Tajlandu. Imamo, koji su se tamo priženili i postali zetovi. Tako da idemo u selo neko, mislim, kod te snajke sa ovim našim domaćinom. I tako vidjet ćemo, ne znamo sad na pamet šta će da bude. To tek na licu mesta možemo da saznamo. Nadamo se da je njihova Šumadija neka ljuta, da je isto tako pitoreskna i zanimljiva ko što je neko selo ovde po Srbiji. A svakako je daleki istok, tako da će, pretpostavljam, biti zanimljiva ili je neka nova civilizacija. Aha, a kad ovako razmišljate šire od 24. godine sad od onoga što je Marka Žvaka i što vam je posao, imali nekih očekivanja o društvu? Pa ja očekujem da opštinski izbori valjda treba da budu sad u maju, u aprilu, maju, kad već junu, nemam pojma. Tome se nadam, tome zanima, interesuje. Mislim, više da vidim kako će se to,
šta će se dešavati i kako tu? Da li će nešto da ide na bolje? Šta očekujemo još, Apanja? Da idemo na more. Da nastavim sa muzikom. Ja očekujem novi album Zic Pinkera. Pošto stvarno su ti se ovo lepo iskoristili. Razvukli su mnogo i to je vreme. Vreme, a? Dobro. Ajde, sad ćemo ponovno da čujemo naše sugrađane koje smo pitali kakva će biti 24. godina. Pazi, svi mi nešto kao očekujemo bolje. Da će biti bolje, da će biti, ne znam, veće plate, bolji uslovi za život, mogućnost, ne znam, putovanja, šta već. Ali to... Ne znam od koga zavisi. Pa iskreno nadam se da će biti bolja nego što je bila prethodna godina. Pa koji svake godine? Bolja? O, pa to, ko zna. Vrlo teška. Uvek se nadamo da će biti bolje nešto. Vrlo teška. A sad, da li će to stvarno biti, vidjet ćemo ko. Da. Pa možda neće tek u drugoj polovini da, ako se, da kažem, i globalni ovi problemi budu stišali oko Ukrajine, oko Izraela, Gaze, oko toga, da kažem, sve to nosi svoju nijansu nekako destabilizacije. Nadam se da će biti sve u redu. Pominju naši sagovornici i ratove, rat u Ukrajini, rat u Gazi koji je podigao ulog stravična stradanja civilnog stanovništva. Koliko razmišljaš o događajima na koje ne možeš da utičeš? Razmišljam mnogo i mislim ubija u pojam to što ne možeš tu ništa da uradiš, ali te slike koje stižu su katastrofalne i grozno sve to izgleda i nekako mi se čini da ne vidim kraj tome da to sve može da traje u nedogled. Tako da, eto, ko neka misica, možda najbolje da poželim mir u svetu, mislim, to je... Mržnja rađa mržnju i tamo se dešavaju paklene stvari. Nema opravdanja ni za jedne, ni za druge, niti za bilo šta što se dešava tamo. Mi imamo drugare s obe strane. Mi smo pre 20 godina kao mladi novinar iz konfliktne zemlje završili na nekom brodu sa drugim mladim novinarima iz konfliktnih zemalja, bio Izraelac i Palestinac. U kontaktu smo sa obojicom. Izraelac je liberalan, on je svašta tamo raskrinkavao i napustio Izrael zato što su ga proganjali i pretili mu. Živi u Sjedinjenim državama, a Palestinac je na zapadnoj obali u Ramali. Ali to je tako, iako je, na primjer, ovaj naš Izraelac, znači, kontra politike zvanične Izraela i ne smatra da to treba na taj način. Ne na taj način, tako da se, da je suživot moguć, ovaj Palestinac neće da bude u grupi s njim, nekoj zajedničkoj. Zato što je on ipak išao u vojsku. U vojsku moraš da ideš u Izrael. Znači, mnogo je isključivo, mnogo je, ne znam, onda nam je taj Izraelac još pre 20 godina pričao kako on u Jerusalimu se vozi gradskim autobusom i vidi nekog Palestinca i učini mu se da je on bombaš samoubica i da će dići autobus u vazduh i onda izađe na toj prvoj stanici, ne na onoj na koju ide. Tako da i taj konglomera, mislim, sada je ludilo tamo. Da, ali svakako je sumanuto i suludo kako se tamo inače živi i šta se dešava. I kako je sada eksplodirao. I nemoguće je sagledati kako će to da se reši. Ne vidi se da postoji ikakva volja da se to nekako prevaziđe. A oni su ista grupa naroda. Semiti su jedni i drugi. Tako da, da, razmišljamo, mislim, stvarno i o tim globalnim, jer ne možeš, a dobro, sad klima je tu pala skroz na neko nebitno mesto, a to je opet kao stvar koja se tiče svih, ne znam, to globalno zagrevanje, fosilna goriva, ne znam, bili smo na predavanju, recimo, to je bilo interesantno, klimatologa Đurđevića. To je bilo u ovoj 2023. gde on čovjek toliko dobro objašnjava šta se dešava, da mi je, recimo, to mi je događaj koji stvarno je ostao urezan i u jednom trenutku nam objasni u stvari da svakog trenutka se toliko fosilnih tih goriva sagori kao da je kontinent ceo afrički u požaru. Znači, sad dok mi pričamo, gori cela Afrika.
I to tako traje već ne znam koliko decenija. To je ono što mi radimo u našoj planeti. Sad kao ovde su raspredali tamo u Abu Dhabiju ili Dubaju je bila ona konferencija u Abu Dhabiju pre par nedelja i kao tu su se dogovorili da će to i to, ali već je kasno. I kako čovjek da se brani onda od svih tih... Kako se vi mentalno branite od svih tih globalnih pretnji? Baš smo pitali o klimatologa i on je rekao, uglavnom sam, ne znam, depresivan, a ponekad me... Da ne idem sad. Ne može da kaže nije me briga, ali... Boli ga uvo ili što? Da. Ne možeš sve vreme da razmišljaš, ali je bedak što kao planetu ostavljamo... generacijama koje dolaze u katastrofa, mislim u sve gorem stanju, ne znam kako će da bude katastrofalno, ali to je to, ono, plastika je svuda, ovi ispuštaju onu radioaktivnu vodu iz Fukušime, kao to nije radioaktivno toliko. Pa do pre par godina su nas zapravo ubeđivali da nema tog globalnog zagrevanja. Ono, i iako smo mi živi svedoci bili, ali... I dalje traje, da. Kao nije pa sad to... su kao već nešto priznali, kao jeste ipak se zemlja zagreva za ne znam... Kao ima ugljen dioksid veze s tim. Kao, ali sad smo bili pre par nedelja u Stuttgartu i tamo je recimo oni imaju advent kao, pošto njima Božić. To je fora, nova godina, to slavije... Što nije kod nas, ali nebitno, oni imaju te štandove sa pićem, kuvanim vinom, pivom. Staklene su čaše. I kaucija je, ne znam, koliko, 3 evra, recimo. I onda ti kad popiš svoje piće i kad doćeš na kraju da vratiš čašu, ti je vratiš, dobiješ nazad 3 evra. A negde gde smo sedeli, bile su nešto, smo uzeli iced tea ili nešto, dali su nam staklene slančice. Zato što je ono, kao to je poznato, da sve ove papirne kao čaše za kafu i ne, kao papirne slamčice, i one imaju plastiku u sebi, mislim, kao je. Jeste, da... bili smo kod, isto u nekoj korporaciji gde nas je vodio ovaj domaćin, gde u njihovu neku kao menzu, i kao ti si sad tu, uzimaš salvetu, ali malo ti je onako čudna ta salveta, ali salvete. I onda kaže, ovo su ove koje se peru. Ali to je do te mere već usavršeno da ti... Nemaš utisak da je to ona... Mislim kao da je ova... Ona stara kuća, ali nije, što se kaže. Tako da. Nije platnjena salveta, nego je salveta nas, kao pa, ovaj, bili smo, papir. Ala papir, ali se pere, nije jednokratno. Bili smo kod drugara zajedničko koji je postao deda nedavno, eto, i to se dešava generacijski. I sad, na kraju kad smo krenuli, drugar koji kao treba da ponese neke, neka dva, tri džempera, pita ovog, kao pa ili imaš ti kesu? Na što mu ovaj kaže, nemam kao kesu. I kao, nemoguće, nemoguće da postoji domaćinstvo u Srbiji koja nema kesu. Naravno, našo je kesu, jer kao ora, kesa, imamo svi kese kući. A mislim da je to u ovim zemljama već ono, diskutabilno zapadnim, da li ima plastičnih kesa ili nema. Mada i nas su ubeđivali pre jednu godinu, dve, da više nisu plastične ove koje mi dobijamo. U ranjeva, nego da su od ne znam ja sad čega. Neki su u svakom slučaju biorazgradive i tako dalje. Da. Da, ali one se samo brže razgrade iz, u froncle. U froncle, ali on, to je ista plastika, nije ništa drugačije, samo će brže da se raspadne, dezintegriše iz te fizičke kese u komadiće, ali isto zagađuje kao plastično. Mislim, eto, valjda, ne znam, te staklene... Malo globalne tematike, da. Staklene, da, ali ne, to ove slamčice. Da, ali to, nas, to je nešto u čemu takođe živimo, jeli, i što nas pritišće. Ali, imate li, kako se branite sad od toga? Pitala sam već jednom, ali, pa ja si mi odgovorio meni... kao kako se profesor brani, ali... Branim se konkretno od glupih stvari, ono kao kad je zagađenje, zatvaram prozor, ali to nije rešenje. Mislim, ne znam, nema, nekad nema odbrane od takvih. Ja imam, mi imamo u stanu prečišćivač, onaj vazduha, i razvrstavam u đubre. Znači, to ja nisam znao. Naprimjer, kod nas ne možeš, ako ti je od jogurta bela ona plastika, ona ne ide na reciklažu. Idu samo providne za reciklažu i od ovih hemija, one što su PET, to ide na... Onda ne ide ono od hrane, ona tanka plastika ne ide na reciklažu. Ali recimo to... Nisu moji ukućani baš reagovali. Šta dve kante tamo? Rekao, stoje tu.
Ali navikli smo se i eto, ako imamo taj reciklažni kontejner i tu furamo sve to što je za reciklažu, konzervu i šta ti ja znam, to malo operem, sve to je super kao da se opere. Tako da, eto, pokušavamo. A što se generalne odbrane od svega tiče, a ne ovih konkretnih, to su kao viđanje sa dragim ljudima i tako te stvari. Eto, to je ono što je u stvari najvrednije, verovatno, ovdje. Da, a ne razmišljati kada će ekologija stići u Srbiji na dnevni red, pa barem da svi imamo i ove reciklažne kontejnere ili ne znam, tako ili da... Ili bakar da se malo ono pripazi na ono investitorsko to zagađenje, ono, a ne da im se smanjuju takse za istovar u reke koje čega. Da. Tako da... Ima čak, postoje isto zajednica ljudi u Srbiji koja pravi svoje deterđente na prirodnoj bazi, ne znam, soda, bikarbona, te ovo, te ono, koji kompostiraju svoj organski otpad kad ljušte krompir, ovo, ono, prave zemlju od toga. Znači, procesi su na mikronivou, može sve u stanu da se uradi. Tako da ima dosta ljudi, ne dosta, nema ih dosta, ali ih ima. I jaki su i rade na tome da smanje maksimalno svoj uticaj na životnu sredinu. Ista ta drugarica koju sam spominjao malo čas. Iz Nemačke, kaže, njen muž, tamo je navika u Nemačkoj kad pere zube da zatvori vodu. Ja nemam tu naviku. Odnosno, tada sam je osvestio. Uh-huh. Ja pustim i kao tu nešto, krenem i kaže, naučio je njihovog sina to isto da uradi. Tako da je to nešto u mantri moraš da paziš na... Da, nešto što je predstavljeno ko zna kada. Tako sam i ja prvi put kad sam videla te različite kante za otpatke u jednom domaćinstvu u Velikoj Britaniji. Isto sam kao, pa šta će ti tolike kante, šta radiš s tim? Pa ovo je za ovo, ovo je za ovo, ovo je za ovo. To je bilo, ja mislim, imao 20 godina. Da. I to je jedan pokazatelj zapravo. Koliko mi ga, ja još uvek nemam nego jednu jer nemam uopšte reciklažne ove kontejnere. Da, mi smo tu sebe. Između znači, prvog i trećeg sveta. Da, da, da. Pošto da. To ovo kad smo bili u Tanzaniji, oni ljudi znači, ne znaju šta će sa gomilom đubreta svog, da ga pale. A opet ne bi to đubre ni stiglo da nije stigla civilizacija tamo sa zapadna. I da ima ko da kontroliše šta šalje. Njima zapravo sve stiže, da. Što oni... Da. I ne znaju, jel? Da, da, da. Oni masovno pale gume isto da bi uzimali žicu, ne znam, tako pale plastiku. A opet, s druge strane, ne znam, prave ove jedrilice, jedrenjake koji nemaju uopšte motor kao pogon, nego je sve na jedra i to je, oni žive u skladu s prirodom, ono, ne znam, hiljadama godina. Tako da... Od manga, od jednog stabla manga izdube ga naprave čitav brod kao mali katamaran na jedro, non stop duva vetar i on ide bez, nema motor, samo s tim jedrom spušta, diže i to radi, mislim. To je kao neka budućnost, verovatno, koja će isto stići u ove najrazvijenije zemlje. Oni to ljudi već rade, ne znam, stotinama godina. Tako da, a s druge strane je paljenje guma. I šta onda? Onda polažemo nadu eto, u druženja i u te nekakve ljudske geste i ljudsku prirodu u koju verujemo da je dobra, jel? Pa da, radimo. Mislim, jedino, ja ne znam šta drugo, eto. Evo, čućemo i naše sugrađane koje smo pitali kakve su njima nade i koji su im strahovi. Pa najviše me plaše možda ratovi, te klimatske promene i problem koji smo imali vezano za koronu i to je to. Da, idemo ekologija. Prljavština, do ovde, u sobstvenom smeću ima da se ugušimo. U sobstvenom. To pod broj jedan. To je žalosno. Pa onda cene, kako skaču, straumalno. Imamo lepu prirodu, imamo lepu, pametne ljude. Pa i ovo što se dešava u celom svetu i to nas uznemirava. Nestvarno je što se dešava u celom svetu. Ovi ratovi, daleko bili. Daleko od nas. Sve dok mi ne ratujemo, to je dobro po nas. Jer ako budemo ratovali, onda mi smo završili, ovo dete neće ništa preživjeti. Ne, u sekundi mi vrati svaki osjećaj koji smo imali kao deca, da li ćemo preživjeti, da li ćemo biti gladni, bezbedni. Eto, to su neki iskonski strahovi, ali stvarno se nadam da nećemo doći u tu situaciju. Pa strahujem najviše
da kažemo da se ne ponovi neka godina kao što već spomenuta ova sa koronom, nešto na globalnom nivou. Ovi ratovi naravno me isto zabrinjavaju, koji su ono na korak da se to razbukti i da bude nešto malo globalnije nego što je trenutno. Pa ne znam, nadam se da će ove cene da stanu, da ne idu još više i više, da nema toliko inflacije. Ne znam, nisam zadovoljna, kao što ni većina mladih nije zadovoljna, zato svi idemo iz države. Nadam se da ćemo u nekom trenutku moći da ostanemo kući i da nam bude lepo ovde gde jesmo, jer znam da bismo svi najviše voljeli da živimo ovde. Ipak je to naša zemlja. Ne plašimo se ničega. Hvala Bogu. E sad, dosta toga o čemu su ljudi pričali, mi smo već pomenuli, ali evo jedna ova mlađa sagovornica reče da pomenula je taj odlazak mladih iz zemlje, a toga se nismo dotakli zapravo opet vezano za 23. godinu, jer smo tu saznali da nas je zapravo od popisa do popisa više od preko pola miliona manje. Ili ste vi nekad razmišljali da odete trajno iz zemlje, a ne ovako na ove izlete od Afrike do Tajlanda? Ba ja jesam, ono, 94. čak pokušao sam, postao punoletan i rekao sam roditeljima da želim da idem, ali nisu me primili. Rekli su mi da prosto nisam bio kandidat za zbredu sam, ne znam, u par ambasada tada, jer kao želao sam da odem. Međutim, posle toga nisam uopšte pokušao, niti sam bio u nekoj dilemi. Eto, tako da, s te strane, to je bilo kad sam postao punoletan, kao hteo sam da to bude neki moj korak prvi, ali nije upalilo. I ne mogu da kažem, ono, to jeste malo stereotip da bi opet izabrao to da ostanem i da se bavim ovim čime se bavim, tako da, ali da. Želo, drago mi je što sam ostao. Ja sam isto razmišljao koji je on. Bio sam u nekoj situaciji kad sam razmišljao da li je Amerika ta zemlja, zato što imam doživlje da tamo ako si đubretar i ako radiš dobro taj posao, ti ideš gore. I tako dalje, i tako dalje. Da se prepoznaje rad, sposobnost, kvalitet i da ti bez problema to funkcioniše, bilo koji biznis da je u pitanju, i to mi se dopalo. Ali sam odlučio da ne ostanem i to mi nije žao. I onda još jedno smo razmišljali, pa ni taj put nije izabrana ta opcija. Ali ne znam šta bih rekao za svoje dete. Ako je ovako, kako je u društvu, ako je ovako bude ostalo i ne menjalo se, mislim da zaslužuje svako mlado ljudsko biće da proba i vidi nešto drugo, da bi proširilo svoje vidike. I ovo što je ova devojka pričala, znači danas svi mladi koji studiraju ovde kod nas imaju mogućnost da uz stipendiju ili ovako ili onako odu na master po Evropi ili ne znam i šire čak. A šta će biti s društvom ako oni koji odu na mastere se ne vrate, prosto ako ostanu tamo i ne samo oni, nego od majstora, od vozača, i to već i čujemo i vidimo da ih nema jer su otišli i verovatno su među ovih pola miliona. Da, pa verovatno će opet neke tendencije globalne da potrefe i nas, da uvozimo radnu snagu za neke poslove, a one najkvalitetnije i najbolje da izvozimo. E sad, ja mislim da je to loše da izvozimo ono što nam je najkvalitetnije, ali izvozimo i ovo što nam je kao... Da, i što je ova država školovala faktički, ali i uložila. Tako da to sigurno ostavlja na društvo velike posledice, ali ja ne znam da li se neko bavi time i uopšte proučava gde bismo mi bili da je ne znam koliko stručnjaka. Ono što smo rekli na početku, čini mi se da su stručni ljudi ovde višak, ovakvom društvu. Nije, vraćaju se mladi u Srbiju. Zlatno je doba, niste li čuli ništa o tome. Pa tužno je, ali mislim, ako razmišljaš malo, sabiraš dva i dva, koja je druga opcija? Šta? Ostani ovde, radi i ovde imaš pravu priliku da će to biti prepoznato, cenjeno, podržano. Pa nije tako, ja moram da se vratim.
čovek koji imao pečenjaru je vodio elektroprivredu Srbije. Šta ti možeš da očekuješ? Šta ja da očekujem u ovom društvu ovakvom? Meni je gradonačelnik ovog grada kao građaninu rekao da sam magarčina, dripčina i besramnik. U redu, on to može da misli, a ne mora da koristi te izraze. Kakav je to odnos prema šta? Je li to taj govor mržnje? Tako treba pričamo jedni s drugima. Treba se bijem s njim. Jel, šta treba? Kako? Je li to pozicija prvi čovjek jednog grada tako obraća se građaninu s kojim se ne slaže, misli sve najgore? Mislim, koji je onda to nivo? Gde odlazimo? Šta je to? I sad bi te verovatno mnogi pitali kako si se ti suzdržao i kako si ostao hladnokrvan. Ja sam bio na pijaci i došao sam tamo s dva cegera, su se pojavile kamere i ti saborci iz bloka su javili, došle su kamere, bilo mi jasno dolazi. Tako da nisam razmišljao, ali ne znam, valjda podsvesno ko mi preti i šta mi govori. I nisam se osetio ugroženo ni u tom trenutku ni posle toga. Tako da nisam imao neku nameru sada ja da ne odgovorim ili ne odgovorim na taj način. Da li ja da opsujem, ne opsujem ili... Nisam uopšte razmišljao, samo mi je bilo šta se dešava. Ali mi se čini da je to neki manir na koji se komunicira, ne mislim na izraze, nego na ton i način na koji se govori i da verovatno Aleksandar Šapić je navikao tako da se ophodi tamo sa ovim ljudima koji su mu podređeni ili od njega zavisuju, ja mu ništa. Niti sam mu podređen, niti zavisim ništa od njega, tako da neki on živi zdrav, ja mu se pomerio nisam. On mi se unao u lice i otprilike mi je rekao šta mi se unosiš u lice. To je četvrti osnovne dečaci, ono, kad se šire, pa je to kao fora. Tako da, šta? A šta si mu ti rekao kad si sve to video? Pa, ja sam ono, prvo sam, pohvalio sam ga zato što je ostao suzdržan, kao to mi je ono bio. I ne znam šta sam ga pitao, kako si? To mi je bilo prvo kad sam vidio kako, da li je ovo moguće. A jesi pomislio da sam ja na njegovom mestu, da li bih ja mogao tako ili bih drugačije? Pa nisam pomislio na to kao kako bi to izgledalo. Da. Nekako nisam ono... Nisam se zamislio na toj situaciji, a verovatno ne bih, mislim, dosta smo mi stvari kroz ovaj posao koji radimo prošli, tako da sa raznim stvarima smo se susretali. Nevezano što tad to nije bilo deo snimanja naše nove epizode. Ali negde jeste da je taj sam nivo verbalne agresije jako porastao u društvu i da se onda on prosto tako reflektuje, jel? Da, mi imamo... Ta Marka Žvaka ide na YouTube-u i između ostalog, pored televizije Insider i na YouTube-u. I ranije nekako, do pre jedno 10-15 godina, imali smo... Nije bilo, u tim komentarima uopšte nije bilo jezika, govora, mržnje, nego, ne znam, bilo bi nisi sad kad se ono... Nije ovaj u pravu... On nema pojma, to se radi tako i tako. Sad idu psovke, sad idu vređanja, tako da vi možete... Da, nekad je bila kritika, a sad je vređanje. Da, sad ono... I šta vam sad govori? Pa, mi ono, malo je to šire, više ljudi nas gleda, pa verovatno. A i mislim da mladima je taj način komunikacije regularan. I nije, ne znam u kojoj meri je njima to pakleno, ko što je nama kad ti vidiš da neko... Ali lepo ti tamo može da uneseš tamo loše reči i mi navedemo sve te reči i onda ti komentari uopšte i ne mogu ni da izađu. Tako da se trudimo u tom mikrosvetu neke društvene mreže gde mi možemo nešto da uredimo, da tu makar nema tog govora mržnje, ali to je dobar dan danas. Onako i ljudima je to i ventil, ja mislim, onako te situacije da ti nekog opaučiš, da mu nešto... Jel, ne znam kako drugačije. Ne bave se ljudi dosta sobom, ne idu na neke sportove da trče ili igraju futbol, da se izduvaju i onda je to ventil saobraćaj ili neko te nervira. I verovatno bi sad, kad bi čovjek imao vremena, mislim, gledao sam nešto slično na nekoj od ovih platformi, dokumentarac gde čovjek zove
Znači, odnosno, kontaktira tu osobu koja je izvređala nekoga, pa onda pokušava da dopre do nje, na kraju komunicira sa njom, objasni mu sve, pa onda se ovaj čovjek na kraju izvinjava zašto je to napisao. Vidimo da je to kao neki normalan lik koji u tom trenutku ga je ovo... Mislim, sad, ali ne može da se radi sa svima pojedinačno tako da je ovaj algoritam to blokira. Ali ima veze sa tim, verovatno, što kroz gaming, tu industriju i društvene mreže, dosta se tu i psuje igra, onda se i te stvari pišu. Ranije se to nije pisalo, jer nismo komunicirali tako. Tako da je verovatno grozno, u stvari, kad vidiš taj govor. Koliko se jezik menja, da. Koliko je sad zapravo u javnom prostoru sve dozvoljeno. E sad da vas pitam još nešto. Pretresli smo nekako ne samo 23. nego čini mi se i dali dijagnozu onoga u čemu sad živimo. Da li svi nekad zapitate ono, posle svega što ste prošli, pa do dana današnjeg, zašto baš meni i zašto baš nama? Pa da, a i ne. Zapitam se na nivou zašto nam nije bolje, a onda kad vidiš kako je može i gore, znači moglo je da nam bude i gore, jer mi smo ipak kao u evropskoj nekoj zemlji, a sad da li smo mi neki evropski Meksiko ili Nigerija, pa je to sve malo blaže. Ali da, zapitam se i onda se opet vraćam na ono, čini mi se da je poenta u tome da ljudi koji mogu da unaprede zajednicu, da pruže nešto, da oni dosta njih ode ili im se saseku krila, a prođu neki drugi i onda je uvek to opet taj krug u kome se mi vrtimo i koji sprečava neki bolji napredak društva. Ne mislim samo na ekonomiju, nego na te odnose u samom društvu. Meni je žao što je u tom naviranju nacionalnog osvešćivanja na prostoru bivše Jugoslavije početkom 90-ih bilo neophodno da se desi građanski rat. Žao mi je što nismo kao Češka i Slovačka se rastali u miru. Žao mi je što Srbi ne žive više na prostorima na kojima su vekovima živeli. Žao mi je što dosta ljudi veruje da je to sve urota Zapada, isključivo da nema naše odgovornosti. Ja smatram da ima i naše odgovornosti, to jest odgovornosti ljudi koji su vodili ovu zemlju u to vreme, a i danas je vode. Tako da mi je zbog toga žao, mi se čini da bismo se bavili skroz nekim drugim stvarima, ne znam da li bismo bili vamo, tamo, u kojoj meri ispred ili iznad Češke, Poljske, Mađarske, gde bismo bili, šta bismo bili, ali mislim da se ne bi bavili ovako ovim prizemnim stvarima, egzistencijalnim, a trivijalnim, nego bi se razmišljalo, ne znam, nekako drugačije. Ja se sećam te 89. ili možda i 90. pred raspad. Mi smo cela familija, tetka, baka, naš deo porodice, u Rim. Kao za 1. maj, onako kao otprilike da ćemo u Niš ili u Kraljevo. Tako je bilo Rim, ajde. Mislim, sad opet, neko će reći to je doba Ante Marković, on je uništio srpsku prirodu. Ali, mislim, moglo je da prođe bez svog užasa tranzicije. Zato vas i pitam, znači imali smo šansu da budemo u nekoj višoj ligi. A sve smo izgubili. S tim što sam ja dobio Dušana Šaponju. Da nije bilo ratovano prostoru bivše Jugoslavije, on bi bio u Zadru ili bi negdje otišao iz Zadra. Tako da, eto, nešto dobro iz svega. Kum Šaponju. Tako je. Uvek ti ratovi donesu i nešto dobro. Tako je. Ajde da kažemo tako sad nešto dobro. Mnogo toga loše. Pitala si nas nešto dobro. Pa dobro, da, da, tako kažemo. I dobro, ajde za kraj. Kako biste poželjeli novu godinu? Pa, standardno. Ljubav, znanje, obrazovanje, to sve što se rimuje, putovanje i sreću na kraju. Jer kao ako nemaš sreće, onda sve to... Ja bih poželeo da se ne meša više od dva pića. Znači, ako krenete, s čim krenete, pa ako je žestoko, pređite na nešto i nemojte dalje da miksujete. To za večeras. Mnogo ruske salate.
sad pečenje koji ima ili šta je već zavatio, to sve ide pride i lagano da se slaže. Eto to, a što se tiče nove godine, mora glava gore. Moramo ne samo da se nadamo i verujemo u bolje, nego da radimo da nam bude bolje u svim segmentima naših života i društva u kome živimo. Znači uvek i da verujemo, je li tako? Da. Ja vam se najljepše zahvaljujem obojici. Da nam nada uvek bude jača od strahova, a 24. da bude normalnija, humanija i mirnija. Gosti Života u ringu bili su Dušan Šaponja i Dušan Čavić. Srećno svima!